Bon, hein? Moja obaveza je, zadatak je kao i vas. Vi na jedan, ja na drugi način. A šta imaš od toga? Nakta je bila i ono. To što ja ću poliva. Ne znam o tome. To mi gume, ne? To je kao mehaničarska radnja, sve. Idem. Da. Okej. Pa dobro, već je lokalizovano, a? Može! Svaka čast, da bi se brzo uđeti. Ovi ste tamo bili plakali malo da ne prekete njih. Da je tamo bila nafta neka. Stanari tamo sa druge strane su se. Ovamo gore malo. Ovamo gore. Da. Malo bolje veze od mene Pa dobro, ti si bio tu. Nemam ja veze nikad. Da imam veze, bilo bi drugačije. Zahvaljujući ovim ljudima. Kad je lokalizovan, mogu da se prebaci tamo na drugo dvor. Let's go.
Kako je vaš bilo? Molim? Kako je vaš bilo? Ne znam što je komandant. On najbolje to može da vam kaže. Komandant neće kaže mi.